Nick Vlogs. Za današnji video sam htio da vidimo kako izgleda ovaj moj akvarijum kroz godine. Pa sam pokušao da nađem najstariju sliku. Nažalost nisam uspio iskopam najstariju sliku kad je bio pun biljaka i to. U stvari imam na Instagramu, onda ću iskopati pa ću ubaciti vam. Najstarija moja slika sa Instagrama, kako izgleda taj akvarijum, sad se sjetio u ovom trenutku. Bio sinoć nešto u nekakvoj svirici, drugari neki iz srednje svirali, pa mi još uvijek bubnja u ušima. Prestao sam ja za te stvari, jer malo počnemo da nas imam čepove za uši. Uglavnom da, evo, to je kako izgledalo. Prvo, znači, to sam kupio od drugara ovog jednog Marka Zmaja iz Šimanovaca. Možda ću ići kod njega uskoro da snijem diskuse, on ima diskuse sad. Neki novi akvarijum me formirao pa ćemo vidjeti, možda da snijem to. Šta sam te onda... Da, evo naredna ova slika koju sam iskopao. To je kad su mi se multispinoze namnožile pa sam prebacio sve u ovaj veliki akvarijum pa su mi pojele svo bilje i baš akvarijum bio u lošem stanju. Ja sam tad bio u Novom Sadu uglavnom. Nisam imao vremena da ga održavam, bilo znači alge, sve se skorilo od kamenca, nije bilo bilja kao akvarijum, zato što multispinoze su biljojedi. Veliki, evo još jedna takva slika, to je bilo možda 2019, 20, tako nešto. Zatim imam tu neke video snimke isto. Kako je to izgledalo, ima smo idole, krumčići su neke endlere i platike nekakve. To sve raspadalo. Ima smo ovo geofagusi. A nije baš bilo za taj akvarijum, zato što tuko su ih dosta muci, možda nije. To je istrzanog praja i to. To je planirao sam prvo da držim multispinoze u drugom nekom akvarijumu, ali mak je ovaj poklanati akvarijum. Nikome. Dalje imamo ovaj akvarijum, to jest ovaj video, kad sam htio da selim akvarijum ovdje pa sam pripremao video o tome, isto bio u očajnom stanju, ali eto, planirao sam da preselim ovdje s posvetim više malo održavanju akvarijuma, ne se desila katastrofa, jel? S, kako se zove, vodom, onda dalje, uđem u folder. Dakle, kad sam kupio nove ribe... Šta je moći? A? Šta je moći? Da vidi bez vrsta. Jel neći? Kad sam kupio ove tetre nove. Kad sam namestio sve to. Vidimo kako je bilo 3 ove biljčice što sam uspio spasim iz ovog donjeg akvarijuma što sam likvidirao. To je bilo, ja mislim, maj ove godine. Odlazit će. Posle ovo kad sam složio ovaj dole akvarijum, vidim malo krenuo bilje da raste, kupio sam jedne nove biljke, jel? Što sam ih skupo platio. I onda imamo kako se razraslo. Ne znam, imam tu neke videe, pogledamo samo, bilo je neki video. Da, kako hranim spirulinom. Da su bile razigrane ove tetre. Dok su male, kako zove, razigranije su puno. Sad kad porastu sam stoje u ćoškovima, može splaši skalera. Ali ono, više stoje na jednom mjestu. Da, ovo je video. Kako su bile razigrane. Dobro, tako im bilo novo, pa su istraživali akvarijum. Idem postepeno. Kako bilje raslo to. Tu sam donio njen cistruse od ove. Pa sam dodao skalare. Skalari su baš bili u očajnom stanju kad sam ih kupio.
Baš su bili, ono, mislim, bolesni su, neću ni preživjeti. No, od ovog sam mislio da ima rupu na glavi. To sam imao sam i sa geofogusijem problem s tom bolesti, rupa na glavi, to se jako teško leči. Evo malo kako se živnuli porasti skalari. Algi. To i nema toliko algi, tako ima još malo se mrzi da oribam, ali ne šire se. To sam ispitivao onaj, kako se zove, čistač za staklo koji ničemu ne služi. Malo da sam karticom čistio bankovno staklo. Ali da, vidi se, razraslo lepo. Skalari su dobili bojicu. Jeli su spirulinu, vidiš, sam sad neke druge tablete, ne? Pa moram malo da ih nahranim s time. Skalari uvijek mole za hranu. I onda dođemo sve do... Evo tu videa dosta. Dobar video razigranih skalara. Inače, sinoć mi je neko prišao na svirci, jedan dečko. Rekao je, kako se da gleda, pozdrav za njega. Nisam, sam bubnjalo u ušima, nisam ništa komunicirao s njim. Prestao sam ja za te svirke i to. Treba na neki jazz da ide, kako se skalari mrestili. I sad se onako kako škrge izbacuje, se čuje onak krckanje. I dolazimo do dosta mrestava skalara. Dolazimo do danas kako izgleda akvarijum. Ovo je kad se još malo razraslo. I još malo se razraslo. Sam spreviše, bacio sam ove. Skalari su jedno vreme jeli ovu drezgu, kako se zove, Ceratophyllum demersum, latinski, plutajući biljka, i jedno vreme su je jeli stalno. Ali na kraju ih je najmiječao, ali ih smorilo. Jer sam počeo da ih hranim, više sa biljnom hranom, pa su pustili biljke na miru. Evo me, s mačkom, evo. Kako to danas više manje izgleda, morat ću da čistim, već sutra, da malo rezujem te biljke i to. Ako ima neko tu u Inđiji okolini, da se javi, ako hoće ove biljke, ne znam kako zove ova, što je u levom uglu, ne znam, to neke pogostemone ili tako nešto, ili higrofila neka. Ne znam, baš nisam, slabo sam oko biljaka. Če bi još imamo biljaka, da se pokloni, možda valisnerija koja da iskopam. To je skoro počelo da raste, ali je bilo jako malo, nisam milion buknuo. I što bi još imam, pa imam da te drezge, znači, pa ako je neko u Inđiji tu, cima sam, da ću besplatno. Tako da to bi bilo to, sam pravio scenu, to bi bilo to za ovaj video. Hvala što ste gledali, malo sam smoren, umoran sam, došli sam jutro su 3, bili smo pošli išli s ovima u nekakvo ono, neću ne kažem gdje i šta, ali eto. Do sljedećeg gledanja, naravno, lajkujte, subscribeujte se i Nig Vlogs.